Koji način klipatar sad? Vid Nedator ima dobre preglede, brate. A u Nedator, sad ću vam ja reći koliko zarađuje Nedator. Ne radi mi Social Blade na... Nedator, ako si tu, on stalno tu je na mojim streamu, sad ću vam reći koliko Nedator zarađuje. Nek za... I drago mi, brate, nek svi klipatori zarađaju. Koliko? 2 miliona pregleda, čekaj da vidim ja. Ja sa Simi kanala, pađi on ima više pregleda od Simi kanala, mesečno. Da, lik uzima, minimalno uzme, ja sam da su njegovi klipovi kraći i mislim da Nedator minimalno, reci mi ako si tu da li se slažeš, to je da li je istina, minimalno uzmeš 200 evra, 200 do 400, možda i 500, od 200 do 500 evra mesečno, tako što klipu ljude, svaka čast, ja skidam kapu za to i treba da zarađuješ. Jeste da nije nikakav težak posao, ali treba da zarađuješ. 200 do 500 uzme 100%. Ma uzme 1000 evra sigurno. Ne uzme 1000 evra zato što njegovi klipovi su kratki. I onda tu bude jedna reklama i to je to. Vidiš, ovo sve po 2, 3, 5 minuta. Nema skoro ni jedan od 10. Vidao sam ja koliko je... Čekaj samo da imamo Galaktiku koliko uzme para. Galaktika 97. On je pre bio jači. Sad je malo... A dobar je Galaktiku. Galaktika uzme... Sad će vam, brat, Simi sve reći, ali opet će biti, ako neko ovo klipu, opet će biti komentari, a šta Simi zna? Pa druže, 6 godina sam na YouTube-u, znam sve kako funkcioniše. Galaktik uzme duplo manje, znači uzme od 100 do 300, 400. 150, 200, 300, tako. 400, otko znam. Koji klipator još ima da vidimo da ocenim? Kaže, kako nije težak posao, da, pa moraš gledati YouTubere po 6 sati i čekati da nešto zanimljivo kažu ili provale. Prate, vjerovatno nekomu to ili ono kaže ili razumeš ili ono. Dobro, jeste, mora onda prati streamere, ali to jesi Đuro malo u pravu. A bukvalno. Da, ali bukvalno, to je istina, brate. Meni isto, meni muđa, pre mi izađe bukvalno klip, ono, muđi klip, nego muđa sam. Neno. Alfa. Toni. E, znam za Tonija. Toni isto je tu stalo na mojim live-ovima. A dobro, šta ble, puste u pozadini, brate, stream, zajebavaju se. Toni, koliko zarađuje? Svi mi dobio odgovor od Mihajlovog direktora. A svi su oni aktivni, to je super, brate. Oni svaki dan izbacuju klipove. To mi se sviđa, brate. Zato i mogu zaraditi nešto, jebiga. Toni, mesečno. A ovaj neki retard Toni. Čekaj, treba nam ovaj Toni. Koliko Toni uzme? Toni uzme mesečno, a u Toni je najslabiji. Toni uzme mesečno od 50 do 200 evra. Što opet nije loše, jevi. Liha. Mislim da Liha je isto pre mene klipu, mislim da Liha više nije aktivan ko pre. Da. Da, viš, Liha izbaci jedno mesečno klip. Znači on uzme 25 evra, 10. Nema ona ni 100.000 pregleda mesečno, tako da Liha ništa ne uzima. A on to verovatno ne radi zbog... Pa da, Liha ništa ne uzme. 5 evra, 10, 20. Brate, stream će biti unlisted, eto. Unlisted će biti stream. Neno. Ali ima ih dosta, brate. Prošle godine, pretprošle, bio samo Galaktiko. Sad imam baš dosta klipatora. I što više, nek se množiš. Aleksa, risi... Simi Petra iz Hrvatske nakon 100 godina Nomi TV. 10.000 pregleda za dan. A ima... E, znaš kome stalno klipuje, to sam provalio. Onaj neki fikus, brate. Kako se ljudi zove taj fikus? Čedimo Toni, ovaj Neno isto može da zarađuje lepo, brate. No, eno, samo nastavite, ljudi moji. Čak, bilo bi dobro da neko stavi, brate, dobar thumbnail. Više, ovo su malo glupi thumbnailovi. Onda bi vjerojatno i više zarađivali. Mislim, više pre... Neno ga kida. Neno, izađe na 100, 200, 300, isto. Možda i 400, opet kaže. Mislim da ne, zato što klipovi su kratki pa se malo zarađuje. Ali viš, ovo 15 minuta klip verovatno je stavio 5 reklama. Pa da, ekstra i Neno zarađuje. Pazi, prosečna plata u Srbiji je toliko. On zarađuje što klipa ljudi. To je super. On je fikus. Simi gleda out. E da, a viš, ovo ima po... Objavi mene, brate, ima 17.010. Vi samo objavljaju moje što ja reagujem na auto. 20-50.000, si mi kupio G-klasu. Koliko je lik clickbaito i dobio 50.000 pregleda. 17 minuta, ovdje je zaradio bar 30 evra. Si mi traži auto, koji je ovo skamer. Si mi kupio novo auto. Zajebam se, fikus brate, ti isto uzimaš dobro sigurno.
Mislim, ja klipam tebe naći, naći pregled. Da vidimo fikus. A, kako tako malo? Dobro, milion skoro. Pa da, i on uzme 100, 200, 300, 400 evra. Ako, ako grešim klipatori, što čujete ovo, onda ne znam. Ali mislim da su to te cene. Pošto ja znam kako ja zarađujem, pa onda malo smanjimo to mene. Jer moji klipovi su duži. Što duži klip, to se više zaradi. To mislim da znate. I što veći watch time. I što je klip ono kao da nije entertainment. To znaju svi, bukvalno. Ja, na primjer, kad snimim klip kako nešto uraditi, na primjer, kako napraviti sendvič, lupam. Ja na taj klip minimalno ću zaraditi 200 eura, 300. Samo na jedan klip. Ja sam pokazivao sam ja već vama moju zaradu. E, ljudi, hoćete sad da vam pokažem, znate da ne znam koliko sam zaradio na ovom videu. Bukvalno nisam gledao koliko sam zaradio na ovom videu.